čas, trenutno mi gdje. Dobro. Ovaj Fir sam dobio, ja mogu i Moon da budem na Svepa i na Fir. Kako to? Kako to da se kupi? A kako to? A kako to? A kako to? E, ja sam propao kroz pa. E, lepo što si propao, lik se resetovao skroz, brate, sa HP. Šta je viški, lao ga neko? Pa kad si težak mnogo. Od plate. Ja sam ovo zasijelo. A, brate, piratsko govno, šta da ti kažem. Vašte, demon. Brate, stop, fall. Sad mora trčimo od negde. Mora trčeš po zid na gore. Gledaj, tako što živim da. A gde ćemo živiš kad mi nema da...